Ovo svi bacaju, ali ti ga iskoristi pametno. I tvoja bašta će bukvalno bujati. Ovo svi bacaju, a u stvari je jedno od najjednostavnijih prirodnih đubriva. Koru banane sečem što sitnije jer tako brže otpušta kalijum. Isečenu koru od banane ubacujem u teglu. Koru banane preliću sa pola litre vode. Ostavit ću da odstoji nekoliko sati, najbolje preko noći. Kora banane je odstojala u vodi i ova voda je sada puna kalijuma. Procedit ću. Ovo prirodno đubrivo od kore banane najbolje deluje na biljke koje daju plod. Paradajz, paprika, jagode, ali i na cveće koje tada mnogo više cveta. Prirodno đubrivo sipam oko biljke i koristim jedan puta nedeljno. Ovo je jedno od najjednostavnijih prirodnih đubriva i više ne bacam koru od banane. Ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!